Bavimo se Eurovizijom, našom predstavnicom i zemljom koju će nas predstavljati. Puno se ovih dana pisalo i pričalo o tome hoće li se pevati pesma Ceo svet je moj Bojana Stamenov na engleskom ili na srpskom, pa su neki mediji tvrdili sigurno da će ovaj put pesma biti izvedena na engleskom, međutim zvali smo Bojanu i Bojana kaže sledeće. Mogu da ti odgovorim na pitanja, ali ne mogu ti kažem još da li će se pevati na engleskom ili na srpskom, jer to nije još zvanično definitivno odlučeno. Znači sad to jedino što mogu da ti kažem kao odgovor na to pitanje je da smo još u fazi ove odlučivanja hoće li biti engleska ili srpska. Da li Bojana Stamenov može da kaže u kojoj fazi priprema smo što se tiče odlaska na Euroviziju u Beč? Hajde da kažem, nastup je u finišu, da kažem, osmišljavanja nekog definisanja šta i kako. Sada treba da počne da se, što bi rekla, fizički radi na celom nastupu. Aha. Tako da lagano, ali sigurno se pripremamo za Beč. Imamo još nekih obaveza vezano za neka gostovanja i to ćemo vidjeti, naknadno vas obavestiti i tako radimo. Svakako se niko, što kaže moja baka, niko se ne savija, svi smo baš ono u mašini. Baka je legenda, niko i ne treba da se savija, samo napred. Ide Srbija na Euroviziju, još uvijek nije potvrđeno zvanično na kom se jeziku peva Ceo svet je moj. Šta sad vi mislite, na kom bi trebalo da se peva? Čeka vas na fejsu na stranici emisije Dan sa Natalijom.